Ne možemo menjati identitete, to je psihijatrija. Psihijatrija je opasna stvar. Jedan Vučić hoće da bude Đinđić, jedan Tomislav Nikolić želi da bude Tito, nekakav Nebojša Stefanović želi da bude doktor nauka. Hoću da vam kažem jednu stvar, ja sam išao u škole kada se nisu kupovale diplome. Da. Teško bih mogao biti tako metiljav. Da, pazi, hoću da kažem ovo. I tako nikakav. Ja ne znam šta ćemo da radimo sa tim ludacima. Da. Vaspitanje, obrazovanje, da nešto uzmu da čitaju, a ne floskule, ne gluposti, ne bljuvotine, nego ozbiljno nešto da nauče, pa da se ponašaju pristojno. Mislim da sam poslednja budala na ovom svetu kada tako pričam. Neću nikome da naudim, pa monstrumima kao što su oni. Čak ni majmunima, idiotima kao što jesu. Dobro, najjači čovjek u državi koji kontroliš... Degenericima i primitivcima. I budalama. Ne želim da im naudim. Oni su zreli za hospitalizaciju i za vaspitanje. Oni nisu prošli vaspitni sistem, odgojni sistem. Ajde da kažem ovako, moraju da prođu kroz to, pa ćemo onda da pričamo. Ogadili su mi jedan moj deo priče, jedan deo mog života. Kažu mi neki moji dragi prijatelji, neke moje drage prijateljice, ti si ludak, ti si budala. Što ne odeš da se dogovoriš? Zašto se ne dogovoriš? A oko čega da se dogovorim? Da. Ne znam kako da se dogovorim. I šta znači taj dogovor? Da budem krpa i ne znam šta. I šta sutra, kako sebe da pogledam u oči, kako da se probudim ujutro. Hoću da vam kažem nešto drugo. Ne želim uopšte da se stidim sebe. Ja mislim da Srbija nema više medije, ne postoje mediji i ne postoji novinarstvo. Koliko ja znam, a znam sve, dešava se nešto katastrofalno. Neki ljudi tamo naručuju pitanja, onda tamo neki novinari iz neke redakcije dobiju od nekog urednika pitanja, onda oni idu na konferenciju u vladu gdje moraju da postave neka pitanja za koje im je rečeno da moraju da postave. Dobro. Onda tamo oni odgovaraju na pitanja za koja znaju da će im biti postavljena. Pa to nešto ne postoji nigde na svetu, to nema ni u Biafri, to nema nigde. Kako to je anticivilizacija.